U vreme praznika znamo da preteramo sa hranom, ali šta je pravilna ishrana i koje su njene zakonodavnosti, priča nam Tatjana Popović-Marić. Ujedno govorimo i o velikom značaju vode u našem zdravlju. Kada se javi želja za određenom hranom, bitno je da dekonstruišemo taj zahtev organizma i da se zapitamo šta naše telo želi i zašto. Postoji nekih 8 razloga žudnje za hranom i prvi od njih je u stvari nedostatak primarne hrane. Primarna hrana je sve što nas okružuje. I sad, ukoliko ne postoji zadovoljstvo, da kažemo, našim poslom ili u vezi sa partnerom, ukoliko imamo neusklađenu rutinu vežbanja, ili previše ili premalo, ukoliko smo nezadovoljni generalnim našim životom, to može da dovede do, u stvari, disbalansa naše sekundarne hrane i da, u stvari, u hrani tražimo lek za nedostatak primarne hrane. Broj 2 kao posljedica žudnje za hranom je, u stvari, nedostatak vode. Jako je važno da znamo da treba da pijemo dovoljno tečnosti, jer organizam može da nam pošalje poruku da smo gladni, a mi smo, u stvari, žedni. Kao treći uzrok žudnje za hranom spomenut ćemo, naravno, yin-yang ravnotežu. Ukoliko jedemo hranu koja je izuzetno yin ili izuzetno yang, izazivamo želju za hranom koja je suprotna da bi se održala ravnoteža u našem organizmu. Kao broj 4 navodimo razlog žudnje za hranom da ono što se nalazi unutra u našem organizmu izlazi napolje. Najlakše objašnjeno, jeli? To su žudnje koje proizlaze iz hrane koju smo nedavno jeli, kao i hrane koju su jeli naši preci ili hrane koju smo jeli u detinjstvu. Pametan način da zadovoljite ove žudnje je da jedete hranu koja je zdravija verzija od oni koji su jeli vaši preci ili hrane koje ste jeli u detinjstvu. Kao razlog broj 5 navodimo sezonski izbor hrane. Sada kad krene proleće, normalno ljudi će da više teže za hranom koja je lakša, da kažemo da su to salate i citrusna hrana. U letnjem periodu ljudi teže za hranom koja rashlađuje telo, kao što je voće, sirova hrana, a u jesenjem periodu, kako počinje hladnije vreme, ljudi žude za hranom kao što su bundeva, luk, orašasti plodovi i tokom zime mnogi žude za toplom hranom. Kao broj 6 navodimo nedostatak nutrijenata. Ako telo ima neadekvatne količine hranjivih materija, to će proizvesti žudnje za hranom. Naprimjer, neadekvatan nivo minerala u organizmu dovodi do žudnje za slanom hranom. Kao i sveukupna neadekvatna ishrana proizvodi žudnje za nutritivnim oblicima energije, kao što je kofein. Interesantan za sve vaše gledateljke, znači za dame, je ovaj hormonski disbalans. Njega navodimo kao 7. uzrok žudnje za hranom. Znači, žene u periodu menstruacije, trudnoće ili menopauze imaju fluktuirajuće količine testosterona i estrogena i to može izazvati žudnje za određenom hranom. Kao 8. razlog, to je u stvari deevolucija. Kada krenemo nekim dobrim putem, dešava se da se pojavi taj sindrom sabotaže. Tada žudimo za hranom koja će da nas zbaci sa pravog puta. I ovo se često dešava zbog niskog šećera u krvi i može da dovede do jakih promjena raspoloženja. Za kraj samo bih želela se zahvalim prijateljima emisije, a to su Voda Voda i Legend Worldwide.